sad je već gdje god ja odem, svi znaju ko je Miksa. Ajde idemo, kao krećemo se. Zdravo ljudi, danas idemo kod jednog dečka koji izaziva mnogo reakcija na društvenim mrežama. Idemo kod Mikse frizera. Bez marketinga, bez obzira kakav god je kvalitet, ukoliko nema dobrog marketinga, nema ni posla. Pre nekih otprilike 3 godine, kad sam počeo da otvorio sam TikTok nalog bez ikakve ambicije, nisam ni znao kako se koristi ni koja je svrha generalno TikToka. Prve 2 godine tu je bilo 200, 300, 500 pregleda maksimum. Prvi put sam imao eskalaciju na društvenim mrežama kad sam šišao Kristijana Golubovića. Da, na snimanju spota Teddy Bear. I onda tu sam prvi put doživio gdje sam dobio 150.000 pregleda na TikToku, 800.000 pregleda na YouTubeu i onda sam shvatio šta to može da nam donese. Prvi put da čovjek gleda logo i bez ikakvog preslikavanja da ga radi na kosi brijača. Pogledajte. To su naši ortaci, to su umetnici. Kasnije su uključili youtuberi i ostali influenceri, artisti, pevači i tako. Ti imaš 27 godina i već sad si, što na Facebooku piše kao sam svoj gazda, imaš svoj brand, svoj studio, sve. Kad se kod tebe rodila ta ideja kao neću više da radim za druge, hoću da imam nešto svoje i kako si uopšte ostvarivao to korak po korak? Pretpostavljam da je trebalo vremena. Trebalo je vremena, ja kažem, u posao sam ušao s jednim prijateljem, jer ovo je, ja kažem, dosta ozbiljniji projekat. Ovo je ipak frizerski salon od koga mi pravimo bukvalno brand. Kasnije ćemo razviti i franšize, bit će mi studio Miksa i u Novom Sadu, sad ga imamo u Beogradu, kasnije ćemo vidjeti da li će se priključiti još neko, nadamo se i u Sarajevu, u Nišu i tako dalje. To je neki cilj dalje. Na ideju da otvorimo salon, pa radio sam u Wizardu, tamo sam bio šef muškim frizerima i bavio sam se nekim drugim stvarima što se tiče marketinga tamo. Dok sam šišao ljude, šišam sada i dosta ozbiljnije ljude i sportiste i ovakve i onakve, dobio sam 4 ponude u jednom momentu gdje se otvori frizerski salon. Jer su ljudi tada upravo prepoznali to šta ja radim i na koji način ja mogu da iznesem taj svoj marketing, kvalitet rada, da objedinim i da to sve spakujem u jednu cjelinu da krene kako treba. Prepoznali su potencijal u tebi. Tako je. I bez podrške ne može ništa. Naravno. I onda sam odlučio nekih, skoro 7-8 mjeseci da li ući u tako nešto ili ostati u zoni komfora, raditi za platu, raditi za druge ljude, ne usuditi se da nešto sam napravim, da napravim od sebe upravo ono što se sada desilo. Sada me ljudi zaustavljaju na ulici, slikaju se sa mnom. Jako je lepa atmosfera i jedini moj posao je sada da apsolutno budem ljubazan prema svakome i da nastavim da snimim TikTokove. Tako je. Reci, strava. A jel možda se prisjetiš, mislim sigurno možeš, koje su tebi tad misli prolazile kroz glavu? Ono što se tiče tih briga, za i protiv te ideje da izađeš iz svoje zone komfora i da pokušaš, da ne kažem da sakupiš. Razumem. Ono što me je pokrenulo, to je bilo apsolutno to što sam jako verovao u to znanje koje ja posjedujem, da taj hair tattoo, kroz hair tattoo, da mi to bude paravan za sve ono što sledi kasnije. Jer da sam otvorio klasičan frizerski salon, da se bavio samo šišanjem, a ne marketingom i ne usavršavanjem same struke, ne bih ni mogao da budem prepoznatljiv ili izdvojen od ostalih. I jedino na taj način smo uspjeli da kroz ove godinu dana poslovanja studija Miksa napravimo, ja kažem, već prepoznatljiv salon širom Balkana. Prosjek ljudi tipa od 10 do 35 godina je prosjek ljudi koji, ja kažem, pokrivam sa tim TikTokom, Instagramom, marketingom i sa takvim ljudima i sarađujem generalno. Tvoja priča mi je super zbog još jedne stvari. To je ono što mnogi ljudi, mnogi mladi ljudi danas imaju problem, a to je samopouzdanje. Kako se ono gradi i kako postaješ
siguran da ti nešto možeš. Apropo TikToka, mislim, ti da bi krenuo da snimaš za TikTok, ti moraš da imaš tu sigurnost u sebe i da, šta je još bitnije, da se oslobodiš blama i stida, kao da se ne sramiš i da radiš to. Kako si ti gradio to samopouzdanje? Pošto znam da tvoj generalno život nije baš bio lak od samog starta. Karate mi je promenio, totalno trenirao sam karate još kao mali. 15 godina bio sam i reprezentativac i osvajao sam i državna prvenstva i balkanska, evropska. Bilo je fenomenalno iskustvo, ali karate mi je promenio život u smislu da shvatim da ukoliko ti izađeš sam na borilište i tebe gledaju svi, ispred sebe imaš protivnika. To je već neki javni nastup, vrsta javnog nastupa. Ukoliko imaš borbu, kad radiš borbu, onda nemaš toliko tremu jer si usredsređen na svog protivnika. A kad radiš katu, to je jedna kata traje 3 do 5 minuta. To je od 2,5 do 4.000 pokreta koje ti moraš da zapamtiš. Imaju svoja pravila, stavovi na koji način i onda ti izađeš na borilište, sam si protiv sebe. I ukoliko u tom momentu nemaš sigurnost u sebe da si ti taj, onda ćeš ili izgubiti ili ćeš na pola kate zaboraviti katu što se dešavalo i onda ide direktna diskvalifikacija. Ukoliko svaki dan vežbaš ono što radiš, kad izađeš na borilište, samopouzdanje ti je još jače, to se isto reflektovalo i na ovaj posao. Ne bih se usudio da uđem u posao što se tiče studija miksa i da od toga ne bude ništa na kraju. Da. Pa misliš da je to dobra poruka za mlade ljude koji možda imaju problem sa samopouzdanjem, da se okrenu sportu, da probaju tako da se izgrade? Pa sport je, da kažem, jedna od alternativa da neko može samostalno da donese ispravne odluke kroz život i da može objektivno da sagleda stvari šta je ispravno, šta nije ispravno. To je ono što sport može da te nauči. Mislim, čime god čovjek da se bavi u životu, treba da teži da bude najbolji. Ali ne najbolji, ja sam bolji od tebe ili ti od mene, nego u svojoj glavi da ima neku percepciju ja ovo mogu, ja sam najbolji u ovome i onda neće imati kompleksa ni prema kome i moći će da podijeli znanje sa ostalima i da upije njihovo znanje i da primeni u svom radu. Voleo bih još malo da istaknemo generalno kako je išao tvoj život i tvoja borba sa samim sobom, ali i sa okruženjem. Ti si se iselio i menjao škole, kapiram da je to opet novo društvo dok te prihvati. Deca mogu da budu jako surova sa svojim komentarima. Šta si ti sve doživljavao od tih negativnih stvari? 95. godine sam rođen u Prištini. Tamo smo živjeli 4 godine, moji su sa Kosova svi. Ono što je bilo, desio se rat 99. I onda je tu kompletno i, mislim, kad se desi tako nešto, pakuj kofere i teraj dalje. Šta uspeš da spakuješ, spakovao si, da. Ostalo je mnogo toga tamo. Prvih par mjeseci nismo mogli ni da povučemo neka sredstva, to jest moji, niti da obezbedimo neki lagodniji život, normalan. U tom momentu je živjeti normalno bilo premija. Bilo prestiž, da. Tako je. I onda oselili smo se za Veliku Planu, tamo smo bili par mjeseci kod rođaka, onda smo otišli u Kruševac. U Kruševcu sam upisao vrtić. Tu sam bio do 7. razreda, posle sam otišao u Niš, tamo sam bio od 1. do 4. Onda je otac dobio posao u Beogradu, onda ajmo za Beograd i onda od 4. do kraja srednje sam bio u Beogradu. Tu sam posle radio još nekih godinu dana. Najveća težina onoga što mi se desilo i loših stvari, to je bilo baš dosta u osnovnoj školi. Šta su ti deca radila? Imao sam zečiju usnu sa vučnim premaksilom. To je jedan od težih oblika devijacije usne. To nije dupla, nego jedna, je li tako? Dvostruki raspad, i sa jedne i sa druge strane. Znam što. I onda ljudi, to je djeca, kada vide tako nešto, automatski stvaraju odbojnost prema tebi i ne prihvataju te ni da im budeš prijatelja, kamoli da budeš u njihovoj učionici. Da, unapred te odstranjuju. Diskredituju i ti si totalno nebitan. Ja sam doživljavao da meni dođe razredna tada i moje majci kaže djete nije za ovu školu. Molim? Da, na primjer. Kao da si za specijalno odeljenje, pa to je njima najlakše da kažu. Zbog fizičkog izgleda. Kakve veze ima fizički izgled sa obrazovanjem, intelektualnim nivoom? Ja sam imao tada naglasak odozdo. A naglasak procenjuje inteligenciju, šta? Tako je, onda je izražen usnu. Ti kada si djete
I kada u samom startu ne dobiješ podršku... Nama svako radi kao pedagog, to je baš zanimljivo. Jer šta je, ti kada si djete, kada si mali i uđeš u sistem ljudi od 30 đaka, ukoliko te oni ne prihvate na prvu loptu, ti kao djete niti znaš kako trebaš da odreaguješ, niti to možeš da gledaš objektivno, aha, oni su još mali i tako dalje. Još pogotovo kad ti neko ko ti je autoritet kao učiteljica kaže tako nešto. Tako je. I onda totalno potoneš psihički i povučeš se u sebe. To se meni dešavalo prvih 8 mjeseci. Ovdje sam vidio oglasnu tablu Karate klub Evropa. I onda na koncu oglasne table sam se prijavio. Mislio sam sad ću ja da naučim karate, da naučim da se borim, da se izborim sa djecom u tom momentu. Mislim, djeca smo bili. Ali karate me nije naučio da se ja samo dobro borim, bijem, kako bi rekao. Nije te radio na agresiju, razumijem. Tako je. Nego sam tamo spoznao da tamo isto postoji neka grupa ljudi koja ukoliko primeti tvoj trud i da ti bolje od njih radiš, neki od pokreta, bolje uradiš katu, počnu da te kopiraju, prihvatite i postaneš deo grupe. Tako, deo grupe, kasnije lider. Ukoliko se istakneš dovoljno. Ali opet kažem, mnogo je teško. Ja sam mnogo odricanja imao i u karateu, i u frizeraju. Generalno, čime god ja sam se bavio, odrekao sam se svega zarad tog posla jer sam znao da će to da mi jednog dana donese nešto. Što se tiče samog frizerskog salona, donosi mi lepu i egzistenciju. Ljudi te poštuju. Sad ja već gdje god ja odem, svi znaju ko je miksa. I onda je mnogo lakše da dogovorim bilo koji posao. Nemam više tih prepreka, ja sad nekoga moram da uvodim, ja sam taj i taj, promovišem to i to, nego već je ljudima postalo prepoznatljivo i mnogo lakše ulazim u bilo koji vid posla i saradnje i marketinga i tako dalje. A moram da te pitam nešto, da li misliš da je tvoj specifičan fizički izgled doprineo tome da ti postaneš prepoznatljiv? Da si ti bukvalno od nečega što se posmatra kao mana uspeo da napraviš brend? Tako je. To je tako. Čovjek mora da bude izdvojen od ljudi da bi bio primećen. To je, da kažem, prva stavka nekog marketinga. Po čemu se ti izdvojaš od drugih? Da li po izgledu, da li po radu, da li po garderobi, da li po brendu i tako dalje. Samo čovjek ne smije da bude isti kao ostali. Naprimjer, evo ja farbam kosu plavo zbog vizualnog efekta da mi je gušća kosa jer mi je tipa baš reka kosa. Onda stil oblačenja je malo drugačiji u salonu, ambijent koji je u salonu ima neku živu priču i ljudima se to dopada i uglavnom zbog toga i dolaze. Kvalitet je prepoznat, to je ono zbog čega smo sada ovdje. Jer ne bih ni mogao da napravim sve ovo i da uđem u takav posao da nemam kvalitet kao osnovu. Ali, ja kažem, šišanje, dobro šišati klijenta, to je samo paravan za sve ono što tek sledi. Jer tu su sad i edukacije, uskoro ćemo se družiti i u Bosni, i u Crnoj Gori, pravit ćemo i freestyle takmičenja, bit ću deo dosta toga i podržat ću naravno svaki vid rasta naše struke. Moje sljedeće pitanje shvatam da je možda i glupo, s obzirom na to šta si prošao kroz odrastanje, ali kad si krenuo da objavljaš za TikTok, i mislim svi mi znamo TikTok je u suštini sada mahom mreža za tinejdžere najvećim delom, a oni su jako surovi i uopšte nekontrolisani u iskazivanju svojih mišljenja. Jel te na nekom nivou i dalje pecne to kad ti napišu nešto ružno, kad te uvrede za fizički izgled ili za bilo što? Ja sam vidjela da ti te komentare ne brišeš. Mislim, uredno stoje ispod tvojih TikTokova. Što se tiče komentara, TikTok funkcioniše po nekom algoritmu koji ja pokušam još uvijek da provalim, ali slabo ide, ali tipa što više dobiješ lajkova, komentara, šerova, čuvanja, video će biti viralniji. Ljudi koji te negotive ili pišu takve komentare, kad me vide, uglavnom se slikaju sa mnom jer im je kao hajp u tom momentu. A da ih pita neko zbog čega su tako nešto napisali, ne bi ni oni znali. Cijel život se ja, mislim, ne borim se. Cijel život se suočavam sa komentarima na osnovu fizičkog izgleda. To je nešto što je toliko banalno, ukoliko neko ko je ostvaren i ima viših ciljeva i drugačijih ambicija naselja na tuđe komentare, ti si ovakav ili ti ne znaš da radiš ovo, a ti sve to argumentuješ
na drugačiji način reflektuješ i daješ rezultate. Ne vidim uopšte pojentu da se neko bavi tim komentarima, jer ljudi treba da se bave onim ljudima koji to prihvataju i da šire lepu reč o tome da bi se to kasnije reflektovalo nadalje. Jer ja sam doživao tipa kada mi je skočio TikTok, tada su iskočili negativni komentari. Što zbog zuba, što zbog izgleda, što zbog načina na koji ja to radim. Jer ja sam prvi frizer na cijelom Balkanu koji ima specifičan nivo marketinga. Nije mi problem ni da skačem, ni da editujem. Naučio sam mnoge stvari kroz ove godine jer treba ljudima dati ono što vole da vide. I to je ono što, mislim, slobodno mogu da kažem da sam jedan od ambasadora Srbije u svetu i regionu jer ima milionske preglede na kontu nečega što potiče iz Srbije, iz Beograda. Jer tu koju ja promovišem, mali broj ljudi može da uradi generalno na Balkanu. Što se tiče edukatora, da te nekom nauči kako se crta, na koji način, zašto je linija geblja, kalja, zašto je krug ovakav ili onakav, slobodno mogu da kažem apsolutno da sam ja taj koji uvodi taj trend. Da, ljudi obično ne žele da dele svoje znanje sa tim. Uglavnom ne žele da dele jer smatraju da ako ja podijelim sa tobom svoje znanje da će ti biti bolje. Ti ćeš mi ukrsti posao, da. Na pijaci tezge do tezge radi. Ovdje u našoj ulici ima 30 i nešto frizerskih salona. Ono što moram da te pitam, to je isto jedan od komentara, koja je cena? Vidim da to ljude zanima. Cena u inbox ili ćeš reći? Ovako, došlo do promene. Od do. Posle godinu dana došlo je do promene cenovnika. Sad kreni ono inflacija, skočila struja, Ne, nego jednostavno ja nemam svega toliko vremena koliko me i ljudi zovu i za saradnje. Moram da budem u jednom danu na 2-3 mesta i onda da bih mogao da smanjim malo broj ljudi koji dolaze kod mene, da prebacim na ostale kolege da bi sam biznis mogao da se razvije. Kod mene je 1.500 dinara cena fejda, kod njih je 1.000 dinara. Cene su, da kažem, komercijalne jer tipa naša jedna stolica vredi 150.000 dinara. Imamo ih dve. Salon izgleda kako izgleda, lokacija je takva kakva je i cenu kvaliteta nam ne označava kvalitet rada, nego ambijent, prostor i ono šta mi možemo da pružimo. Da li ćemo malo da palimo vatru okolo, da li ćemo koristiti ovakve preparate, I da, šta ti mažeš ljudima na glavu? To sam primetila da se mnogi pitaju kakve su ono kremice. Imamo Spider voskove. Talk neki. Ne, to je Spider vosak. To je generalna novina. Sad je dosta brendova počelo da koristi tu foru jer ljudima je zanimljivo. Mislim, to je manje više vodeni vosak. Samo što su napravili patent da može da se razvuče kao prah. Kao mreža i onda to pada i onda to mogu da se napravi lepi video. A još ti imaš te karate pokrete pa možeš i nogom i rukom. Kombinuješ, tako je. Koja ti je poznata faca pružila najveću podršku? Najveću podršku od poznatih ličnosti, mislim, sad smo već i veliki prijatelji, bio je Branko Kljajić-Fox. On mi je pružio, kažem, od samog starta punu podršku i dan danas je pruža i ja pružam njemu. Ja kažem, napravili smo taj neki prijateljski odnos gdje je nebitno sada ko je kome više pomogao, nego jednostavno pomognem i ja njemu, pomogne sad i on meni, jer on mi je pomogao da bih ja mogao njemu kasnije u nekim stvarima da pomognem. Prijateljski odnos. Tako je. A je li može uopšte frizer da dostigne određeni nivo popularnosti, to da ga svi znaju, bez nužne saradnje sa nekim poznatim ličnostima? Da li mi je neophodno da sarađuju sa poznatim? Može. Imao sam situacija i pre Foxa da sarađujem sa poznatima i kojima sam rekao, ako mi pomogneš ti sada, ja ću napraviti nešto kroz 3-4 mjeseca, 5. Ako mi ne pomogneš, ja ću napraviti kroz godinu dana. Ali ću se sjećati da mi nisi pomogao. Tako je, jer niko ne može meni da zabrani da se ja trudim svakog dana da budem bolji u svojoj vještini koju pružam. Ljudi će prepoznati kvalitet kad tad. To je neminovno jer dani prolaze, ti ako izbacuješ konstantno neki promo materijal, oni će dolaziti do što većeg broja ljudi. Samo ćeš ovako brže. Brzina, napretka, svega toga. Kad sam snimao TikTokove u početku sa poznatima, tipa Janko, onda YouTuber Lux, onda Fox, Kimi, meni su skakali pregledi na 200, 300, 400 hiljada pregleda. A tipa kad sam radio sam, to je onda bilo 5 do 10 hiljada u tom samom startu, kad smo otvorili studio pre godinu dana. I onda sam shvatio da je uz
poznate ličnosti, mnogo lakši marketing, brži dolazak do ostatka populacije. Ali pamtiš ko te odbio? Ima neka osoba koja te odbila pa ti posle rekla, žao mi je, pokajao sam se što... Ali generalno me to pratilo kroz život. Jer ja sam shvatio da ja se ne ljutim ni na koga. Jer ja i razumijem kad neko odbije. Jer u tom momentu verovatno nisam dostigao njegov nivo... Možda njemu nije bio dan na kraju kraja. Ali nisam dostigao njegov nivo viđenja mene. I njegov nivo viđenja koliko ja mogu zapravo njemu možda ga pomognem. Onda argumenti. To je ono što ja posjedujem. Moji argumenti obaraju to ne možeš. Jer ja kažem u startu, sad je mnogo lakše. Sada više ne dovodim u pitanje da li će biti potrebna saradnja ili ne. Tada je bilo, išao sam, pitao sam, molio sam, da li možemo da uradimo ovo, da li možemo ovo da uradimo, to bi tebi donelo to, meni bi donelo to i to. I onda na kontu cijelog mog predstavljanja nekog projekta, ja sam onda mogao da dobijem mogućnost da učestvujem u nekom od projekta. A sad je to sve drugačije. Sad je već na prvu pojavu, odmah i dogovorimo sve kako i šta treba da ide. Dobro. Miksa, mogu ti reći, ti nisi samo frizer, ti si life coach, ali ne ovo sad kao life coach što kao prozivaju ljudi koja se sve predstavlja kao life coach, nego stvarno. Mislim da smo napravili ne samo frizersku priču, nego veoma poučnu i hvala ti na tome i hvala ti što si danas bio moj gost. Hvala vama, bit će mi drago i drugi put. Apsolutno. Super, hvala ti puno. Hvala vama. I naravno, zapratite kanal da ne biste propustili neku novu priču. Vidimo se.